sa policijom, jel te? Mi smo prolazili tu dok se dešavala neka pucačina, koliko ja sam uočio vizualno. Bili smo, kum i ja smo se vozili autom, bili smo kod tetke i teče gore kod voćara i spuštali se ka gradu. I tu na tom negde autoputu se dešavala ta pucnjava, koliko sam ja video. I dešavalo se da su se oni pucali s nekom, jel te, ne znam, imali su neke X7-ice, neke BMW, neke, ne znam, ni ja stvarno. Da. Malo sam se, pravo da vam kažem, i uplašio, a kum još nije došao sebi. Tako da, mi imamo, što se tiče samo odbrane, imamo dozvole za oružje i imali smo oružje. I hteo sam samo da vas pitam, pošto se desilo da su policajci graškom, jel te, nas ispucali, pa kad je došla bolnica, podigli su nas, a dok smo bili u nesvesti, uzeli su nam pištolje. I sad mi smo se, jel te, žalili na to, rekli šta i kako, i rekli su nam da dođemo u stanicu ovde, međutim, bio sam danas i sa kumom, ali su rekli da ne mogu ništa, mora neki viši čin da bude tu. Pa evo mene sad, Imam ja sve. samo jedno pitanje, je li ta pucnjava bila oko bloka 306, tu negde, kod mosta, kod autoputa? Verujte mi, Verujte mi, tačno ne tačno. znam. Znate gore od voćara kad se izađe, otprilike, evo Otprilike, sad ću da da. vam kažem, samo da se zamislim. Pa onde, oko, malo ispod 319, 323, tako 323, tako nešto. nešto. Dobro, sve za pogledam. 319. Može biti da je to bilo onaj dan Znači, kad je bio problem sa zašto se šerifima. deo dam u te dvije berete? Pa, ovako, nije problem, jer smo, jel te, financijski oštećeni zbog toga, pa rekao da se, baš je bilo danas u glavi neki kolega vaš, apsolutno mi se nisu predstavili ni jedan ni drugi, ta dvojica koji su bili na toj pucnjavi, Kakav nisu mi treba se se, znati potražiti. pa, šta da radimo? I imate pravo po zakonu, imate pravo da tražite značku i moraju vam dati. I da, hteo sam isto da kažem, ne znam tačno koja značka, rekao mi je vaš kolega, ali sam, jel te, zaboravio, a kum je Kakav dementan, skem. pa on tek ne može da se seti. Kakav skem policija. Stajali smo tu na parkingu i neki vaš kolega samo projurio autom i udario naš auto. Ali dobro, to nije sporno, imali smo onaj popravku pa smo je Da. napravili, nije to sporno, nego za te berete samo smo hteli da vidimo je li moguće to da Mi uzmemo samo da ili pokažete, da vi meni pokažete dozvolu za oružje, da vidim da imate. nije. Evo, nikakvo drugo. Samo trenutak. Što je meni? Samo ne mogu znam, ko vam je rekao da dođete u stanicu, koji kolega ako znate, da Pa, ne ako me opišete. razumete, malo su onako bili su, u glavi su, malo Znam, su mlađi, znate. Evo vam, nazad. Hvala. Evo, dozvolim. Validna je dozvola. Da, gledam ništa drugo još. Inače, mi nemamo nikakav dosije, već 2 meseca smo u gradu. Da, pa gospodin Relja, mislim da se, pošto većinu sam ja sudio, tako da mislim da ni nema glupce. Ne bih ni volao da Nemate, gospodin da, Relja nešto nemate. uradi pogrešno. Ne, stvarno. Eto, ko je tu? Mislim, ne bavimo se Tako be. Mogu da mi opereš neke pare. takvim stvarima. Veća ili manja količina? Znači, vama je rekao 160.000, tako nešto. kolega, ako sam shvatio, pošto mi radi bio malo Ajde, ćao, boss. u pozadini od kolega, da vam je rekao kolega da dođete u stanicu da to riješite sa većim činom. Pa, znate, situacija je bila, mi smo se ono, jel te, oživeli. Jao, kako kaže, viša sila. Da, kako Nismo bi hteli rekao. da bude nikakav problem, znači A, dešavalo se. preko njega. Znate Samo ono kad je smo... jedan vaš kolega i pregazio neki, ja sam rekao ne, policija se ne dira, policija je potrebna gradu i nema potrebe da Svaka vam se čast, javi neki sam bi ja. se bunili odmah. Ma da, ja sam rekao ne dirajte policiju i to je to. Ja ću vam evo dati berete, ali municiju to ne mogu da vam dam. Pa to je, jel te, donekle jeftino, ali... Da znate. Ajde, ostanite vas dvojica ovde, mi ćemo vam doneti berete sad. U redu, hvala. Moram ići obojica, ne možeš sam. Budi, ja sam kao...
Gledaju. Da ga umire. Ali ja sam već kupio beretu u prodavnici. No, pokupit će neko. Stavit ću u gepek. Da, pa idi sad stavi u gepek pa dođi za... Pa ne, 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 ja mogu da pokupim zato što nemam. A, a nemaš, ja imam, kupio sam. A ti si čekao, ja sam kupio. Pa imam, imam ja. Ja više zbog serijskog broja. Pa, zbog tako. A, ide bre. Ko se to čuje? Ja sam neko krlja. Da li se drugira, da li krljan, stvarno ne znam. Čekaj, ja da ostavim. Šta da ostavim? Aha, ajde. Pa moram da ostavim. 504.003. Jesi dobar, kolega? Čekaj, radim tako, kad zašto postavim. Ajde. Ajde, da ja volim, sad ja daš volim. Izvinite, mogu da... Kako bi ovaj, ovo vaše? Skačme. Samo se odaljite malo da stavim nešto u gap. Odmah, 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 odmah. Jeste vi policajci? Mile, ti si Mile! Ajde, brate, svaki put kad te vidim drugo ću se buče više. Mile, čuvaj kola, čuvaj gap kola. Tu sam kume. Mogu još da te prepoznam. Ako vam treba, ako vam treba, ugaj nego da vam daj. Šta je rekao, šta je rekao doktor, kume, ali moramo da idemo na kontrolu sad ili pa... Uj, izvini, oh, brate, jebo. Ništa, ništa, ajde. Promašio sam. Dešava se, mišić. Dešava se. Koji doktor, kumara? To je to. Onaj bre što je na, na sladole, to je to. Sad ćemo ajde, da vidimo. Ja ću da vas... Pustim, ništa da nije zaključeno. Kaj je dotajao ruke? Evo, e, hvala doktore, puno. Ništa. Uvek. Ajde, stres. Momci, uživajte, vidimo se. Doviđenja. Da, da, doviđenja, doviđenja. A Mile, burazirom ne treba ti ovo stano, je tako? Da vidimo i to stalo šta će mi trebati, mi kažem, trebati mi nešto samo da vidimo. Aj sada ti meni javi, znači... Ajde, upadajte.